Za paraćinskog umetnika Srbobrana Burcu Kilibardu može se reći da je svestrani umetnik. Njegov opus obuhvata crteže, grafike, slike, skulpture i dizajnirano staklo kojim se bavi više od 4,5 decenije. Kilibarda, koji se još 1977. godine zaposlio kao dekorator u paraćinskoj staklari, nekoliko godina kasnije postao je dizajner stakla. Ja sam staklarsko dete, ja staklo volim. Čak mi je tata nadao ime, ja to ne predodređeno, Buca me je zvao. Znači da je nešto to bilo svezano šta da. Imao sam jednu izložbu tog prvog stakla. Smo napravili jednu u Hercegnovom i došla je gospođa koja je u Venecijanskom muzeju, kustos koja je za muzej venecijanski, moram da se pohvalim, skromno sve je otkupila to. To mi je to drago što je to tako brzo otišlo, ali ostavila normalno jednu nedelju dana. To je bilo stvarno puno ljudi koji su prošli, jer staklo je neiscrpna tema i to je uvijek imati inspiracije. Ja nikad nisam imao, da kažem, kancelariju i tako dalje. Ja sam počinjao od dekoracije do dizajna. Kilibarda je osmislio više od 500 novih uzoraka iz ugostiteljskog asortimana staklare, od kojih se mnogi nalaze u serijskoj proizvodnji. Najveći komercijalni uspeh u Srbiji imala je flaša iz 4 dela u kojoj mogu da stoje 4 različita pića, takozvana flaša sa 4 grla. Svoje radove izlagao je na brojnim sajmovima u Srbiji kao i u drugim zemljama. Prvi sajam na kome se predstavio bio je u Frankfurtu. Cijele noći sam postavljao da bi to izgledalo moćno. I dolazila mi je najveća za evropsko tržište stakla firma Leonardova koja je poznata Nemačka i tako dalje. I eto, to su te stvari. U Parizu sam isto radio i sa, ne znam, poznatog Marcela koji je bio. Čak sam dobio, pa mi je bilo malo neprijatno. Tako smo sedeli na neku, ne znam, večeru, pošto je došao čovjek tu i tako dalje, radio s našom fabrikom. I kaže, da li bi vi, gospodin Kilibarda, on je prevodio se njegov, da li bi hteli da budete moj dizajner? Kaže, evo, plaćam vam 1000 evra. To para, ženo, strašno. Ja sam se uplašio, ja mislim, ovo se čovjek šali. Ne mogu da verem. Prvo, tu sedi generalni direktor naše fabrike. Mislim, ja sam takav čovjek, patrijarhalno vaspitavan, sirotinjski tip i tako dalje. I eto, to volim da pričam uvijek tako o tim stvarima. To mi je u stvari inspiracija. Ja u stvari slikam svoj život. Nije važno šta je to, da li je to kamen, gde god odem, ja mogu da napravim nešto moćno. Ovaj umetnik se može pohvaliti da je 16 njegovih kreacija, poput servisa za dezert, čaša i svećnjaka, našlo svoje mesto u opremi 2 prestižna hotela u Las Vegasu. Predstavnik firme koja širom sveta prati proizvodne programe staklara, iz kataloga paraćinskog preduzeća odabrao je opremu koju je upravo Kilibarda osmislio. A uspeh u Las Vegasu, to mi je izgleda najveće. Žao mi što nisam mogao da odem. 3 godine stoje te komade koje imam, tu par stvari, ne znam, tanjira, ne znam, čaša, ne znam, su to posebnih komada. To su čaše koje sam pravio 21. veka čašu. Da sam pravio čašu koja je dupla i imala je neku rupu na stolce gde može da se stavi etiketa koja je, pa sam pravio čašu koja samo 3 kapi za ime oca i sina, za slave. Ona kandila i ono, to se zvao, ne znam, paket, kako su ga zvali, ili kofer, koferče, ne znam, tako, nema, već sam zaboravio. Sve je bilo komplet za jednu slavu. Je imalo je ikonu urađenu na svakom komadu i tako dalje. Od pikse do tanjira koja se sklapaju za kolač, za, ne znam, žita i tako dalje, u krstu i tako dalje. Osim dizajniranja stakla, ovaj umetnik bavi se i izradom vitraža, od čega, kako kaže, može lepo da se živi. Vitraže sam uprostio ne kao u 16. veku i tako dalje. Radim lampe, rasvete i tako dalje. I to su sve unikatni komadi. Radio sam dosta i po Beogradu i, ne znam, jedno vreme sam dosta radio baš to. Radio sam dole, ne znam,
na moru, da ne imenujem sada, mogu da kažem Hercegnovi i tako dalje. Imao sam i tamo te izložbe. U večernjim satima, kada odmara od slikanja i rezanja stakla, Kilibarda u svom ateljeu piše stranice svoje prve autobiografske knjige, za koju se nada da će naredne godine biti objavljena. To će biti vrlo, vrlo interesanta knjiga, autobiografska i tako dalje, i tako dalje. Sve u detalje. Ja sam stvarno tako. Inače sam trpeo oko 9 meseci, smo trpeli gladno, kad nam je tata umro. Nas 4, mama sama, niko ne radi. I onda sam najstariji brat, na zanad bio 5000 ili 500 dinara učeničke plate smo živeli i tako dalje. Trpeo sam 7 dana gladan, samo vodu, to pamti. To je strašno. I ja mislim da danas ko ne trpi gladan ne može da bude čovjek koji će da ceni takve stvari, neki kao ja što vama pričam sada to. Tamo je sve ubačeno od, bili su 3 ili 4 odžaka, 4. odžak je počeo, evo tada pamti, staklaru. Nije bila kapija tu, nego tamo još prema pruzi, pruga da je stanica. Tu je bila prva kapija. I tu je neki Mija i ovo ono mi kao deca i tako dalje i tako dalje. Evo, od sve to ja pišem, Nova kolonija, svi tih ljudi koji su prošli u mom životu, osobe i tako dalje i tako dalje. Srbobran Boca Kilibarda član je Udruženja likovnih umetnika Srbije. Njegovi radovi u staklu prisutni su i u svetu popularne muzike. Skulptura zmaja, zaštitni znak Budvanskog festivala Pesma Mediterana, deluje ruku Srbobrana Boce Kilibarde. Za potrebe muzičkog reality show programa Operacija Triumf dizajnirao je staklenu statuu koja je pripala pobedniku ovog nadmetanja.